Prvo pitanje sinoć bilo je za Marka Miljkovića. Novinar ga ovog puta pitao da li sme Lunu da pogleda u oči i da joj kaže kako je izgledao njegov razgovor sa Brendonom. Moraš da me podsjetiš šta i kako, ali sve što pričam sa Brendonom, ona to zna. Sigurno sam ja njoj rekao, nebitno, samo me podsjeti o čemu se radi, rekao je Marko. Novinar je zatim rekao Miljkoviću kako slično pitanje imao je u sredu tokom pitanja gledalaca i da je uveren da Luni nije preneo njegov razgovor sa Brendonom, s obzirom na to da Luna sigurno ne bi bila ovako spokojna kada bi znala detalje njihove priče. Pa da, sećam se ja tog pitanja. Bilo je pitanje šta si šaputao Brendonu ispred puba. Ja sam rekao da ja ne šapućem, započeo je Marko svoje izlaganje. To je bilo ono suđenje. Nešto se tebi sudilo, Marko, i ja sam želeo nešto tebi da kažem. Da si dobar dečko za nju i da treba da te sluša. Nešto tog tipa, govorio je Brendon, a onda je novinar izjavio kako je Marko rekao Brendonu da slobodno može da se svađa sa Lunom. Svako može da proba da udari na Lunu. Šta je to toliko strašna izjava? Rekao sam mu da prestane da provocira Lunu. Morao bih da vidim ceo klip kako bih mogao da obrazložim sve od početka do kraja, izjavio je Marko. Ja prvi put čujem to. Kada bude bio snimak, onda će da mi objasni. Sve što imam da kažem o Brendonu i njemu sam rekla. Brendon je za mene ovde vazduh, od pre neki dan zbog mene lično. Ta rečenica samo udri po Luni i tekako liči na njega, ali šta je rekao i kako je to rekao, ne znam, pričala je Luna. Inače, Luna se već danima svađa sa Brendonom, a takođe zbog njega ulazi u svađe i sa svojim dečkom Markom Miljkovićem.